Dobar dan. Ministarstvo zdravlja proglasilo je jun nacionalnim mesecom mentalnog zdravlja u Srbiji, ali koliko se zapravo brine o mentalnom zdravlju građana, šta je depresija, šta anksioznost i kako da ih razlikujemo od svakodnevnog stresa kojem smo izloženi, razgovaramo danas sa psihoterapeutom Žarkom Petrovićem. Dobar dan. Dobrodošli i hvala vam što govorite za Južne vesti. Evo za početak da kažemo zbog čega je depresija i dalje i uopšte ta mentalni poremećaj i stanja su i dalje tabu temu u Srbiji, pogotovo ovde na jugu u malim sredinama. Pa jako je bitno da se napravi razlika o čemu pričamo. Da li je depresija kao simptom ili depresija kao poremećaj. Imate razne psihičke poremećaje i ljudi ne kapiraju da je ta razlika jako bitna. Znači imate, recimo, ajde odmah da podelimo u četiri grupe. Neuroze, to je najblaži i najbolja varijanta koju možete imaš. Imate psihoze koje su fabrički usađene u genom faktički, one se realizuju jednog trenutka sa svojim izuzecima. Imate alkoholizam, bolesti zavisnosti, poremećaj ličnosti itd. itd. To su sve psihijatrijski poremećaj koje tretiraju psihoterapeuti i prevashodno psihijatriju u zdravstvenim ustanovama. Ljudi misle da ako odeš tamo, ti si odmah mentalno bolestan i da će nasilno da te hospitalizuju, što apsolutno nije moguće, i hospitalizacija samo uz pristanak. Razumete? A ako odete po penziju invalidsku, opet morate da idete tamo. Tako da postoji jedna stigma oko toga da zapravo si lud. Cela serija ovih bolesti uopšte ne aludira na gubitak kontrole nad realnošću, što je definicija ludila. A kako bi onda institucije mogle da doprinesu prosto tome da to bude manji tabu i da se o tome... Mora da se priča. Mora da se priča. Nije to institucionalno rešenje koje dolazi od institucija, dolazi od emancipacije naroda. Jednostavno ili znaš ili ne znaš. Ali da vam kažem, situacija se menja drastično. Igrom slučaja, ja sam ušao u posao tako što moja majka se bavi istim poslom kao psihijatar, psihoterapeut. Ja se sećam kada se radi privatno pre 35 godina, zatvaraju se vrata, klijenti ulaze, to se ne vidio. Sada ja odem u grad, meni se deru, ja nisam doktor, deru se doktore. Tako da jeste drastično promenjeno. Kako god ljudi observirali, ljudi iz struke apsolutno evidentiraju, pričaju o problemu na slavama, na žurkama, hoće da pričaju i ne stide se više. I to nije nešto jer su skapirali da nešto su lični zapravo problemi. Lične prirode, do mene je. Nije nešto što je nasledno, što će moju porodicu da stigmatizuje ili tako nešto. Tako da imamo neuroze i sinonim u našem društvu za neuroze je depresija. I svi zamišljaju depresiju koja nije neurotska. Neurotska depresija je 32.1.2.3 blaga, umerena, jaka. Postoje simptomatologija, zna se šta, razumete. I ovo postoji vreme koliko ona mora da traje da bi se dijagnostifikovalo. Znači ne može 3 dana da budeš depresivan, da si mora 2 nedelje, 4 nedelje, tako dalje. Imate pad nagona, pad u ishrani, nezadovoljstvo, apatija, zaravnjen afekat, to znači niti sam dobro, niti sam loše. Onda može da prati tuga, bes i tako dalje, tako dalje. Ali kad smo kod tih tipova depresije, koje su to glavne razlike između depresije, anksioznosti i tog svakodnevnog stresa kojim smo mi izloženi, a često mešamo? Depresija je zapravo gubitak volje i zadovoljstva i nagona. Pa sad u različitim kombinacijama. Anksioznost je oblik straha. Znači depresivan ne osjeća ili osjeća ogromnu tugu, prazninu, besmisao. I šta prati? Da li su to panični napadi? Panični napadi će da prate strah. Jer panični napadi i anksioznost su dva rođena brata. Znači ovdje imamo strah. E sad, anksioznost, strepnja ili slutnja da će nešto loše se desi. Ako imaš, na primjer, lupa mi srce, dobit ću infarkt, to je strah. Zato što imam objekat od čega se plašim. Iracionalni, ali objekat. Razumete? Tako da anksioznosti pripada oblicima neurozama koji idu u porodicu strahova. I sad, sve ovo što vi i ja pričamo, ako je najbitnije što treba se zapamtiti, jeste da su to simptomi. I ti na osnovu jednog simptoma ne možeš da definišeš ceo poremećaj. To rade stručne osobe. A šta je sa tim svakodnevnim stresom koji je to često mešamo sa tim
poremećajima ili bolestima, gde ljudi u toku dana im lupa srce, nervozni su, nemaju možda volju nekada ustanu iz kreveta, kako da prosto znamo da, da nije u pitanju ni depresija, ni anksioznost, nego je prosto stres koji u toku dana koji će proći i u pitanju neko kratkoročno nezadovoljstvo. Sad sve zavisi sa koje tačke pričamo, odnosno za kog je ova informacija. Ako pričamo za ljude koje je normalna populacija bez problema ili za neurotičnu populaciju, razumete? Mm-hmm, pričamo. Ali i da. Svako će to na svoj način da gleda, da mm-hmm. razumete? Mm-hmm. Problem je što postoji jedna hipoteza da se mi rađamo i da treba da sve bude dobro. I to je rezervisano za najmlađi period u životu i to se zove raj. Evo tako, i raj na ovoj zemlji. A problem je što posle toga kreće pakao. Život, stvarni život. I to je ono što ljudi ne mogu da prespoje. Da ako 7 dana nisi uopšte dobro, možda uopšte nije problem. Razumete? Kaže Jung, pre nego što odlučiš da si depresivan, proveri da nisi okružen idiotima. Da li je tačno, on rekao, ne znam, ali kruži ta priča. Znači, mora se provjeriti u kakvim uslovima ja živim, da bi videli da li su ovi simptomi ok što egzistiraju ili ne egzistiraju. Razumete? Da. Recimo, imam panične napade na fakultetu, hoću da ih nemam. Kako da ih nemaš? Učiš 3 meseca, po 10 sati dnevno, odeš pred prostor koji kakav je takav je i sad on te obori i opet 3 meseca mora da učiš. Kako da nemaš? Mislim, to ništa nije prirodno, to je sve veštački i ništa nije normalno. Ideš protiv svoje prirode. Šta je prirodna reakcija? Da ubiješ profesora ili da pobegneš? To se radi kad imamo objekat straha. Borba ili beg. Ili skoči, zadavi ga i onda nemaš problem. Ili pobegneš i nikad se ne vratiš. U obe varijante nisi položio ispit i suspendovan si, verovatno. To je neno... I ko je taj moment onda u kom čovek shvati da zapravo se ne radi o tom prirodnom strahu, stanju, već je to moment u kom treba da potraži stručnu pomoć? Koji su to prvi simptomi? Ljudi povremeno spominju da treba na vreme da se jave. Ja nisam te krilatice. Ja smatram da čovjek treba sam da proba i da se bori i kad vidi da ne može ili da nema smisla ili da šlajfuje, a to je recimo da problem nosiš bar 3 meseca. Sad ne pričamo o suicidalnim mislima 3 meseca imamo. Razumete? Mm-hmm. Nego pričamo o strahu, anksioznosti, panici. Mm-hmm. Probaj 3 meseca da se izboriš. Ako se ne izboriš, drvo se na drvo oslanja, čovjek na čovjeka, zatraži pomoć pa će da se vidi. Mm-hmm. Ali trpnja je ono što izostaje i ideja da zapravo svima je super, samo meni ne valja. A zapravo svima ne valja, samo niko neće priča. I to važi i za siromašne, i za bogate. Samo su neki privilegovani koji ne mora tako žive i njima, blago njima, mislim, šta drugo. Da, pomenuli ste to da neki ljudi prosto ne žele da pričaju. Šta je sa ljudima iz našeg okruženja kod kojih možda mi primetimo da su u nekom depresivnom ili anksioznom stanju? Kako prići takvim ljudima? Ljudi znaju često da beže od takvih ljudi, ne žele da se opterećuju tuđim problemima. Šta mi kao okruženje, kao društveno odgovorna bića možemo da uradimo tada? Opet, koliko ljudi toliko ćudi, ako momak ima devojku i ona ima anksiozni poremećaj ili ne bi trebalo mnogo da se meša. Isto, potrudiš se 5-6 meseci, ako ne ide, kaže pusti me, ne ostavi, nego pusti, tvoj problem reši s nekim ko treba ti pomogne. Jer momak, muž ne može ti bude terapeut, jednostavno nisu iste uloge, razumete? Ako imamo dete, pa sad ako je malo dete, cela serija stvari se pušta. Čekaš da prođe. Ako on ima tikove sa 7 godina, što će raditi? Pusti ga. Možda će prođi, najvjerojatnije prođe. Razumete? Mnogo je široko. Ali šta mogu generalno ljudi da urade? Mogu da probaju da saslušaju i bez saveta. Cela serija ljudi uopšte nije došla da mu ti daš šta da radi. Ljudi se, ako zatražite pomoć od mene, ja mogu da se osetim prozvanim da treba da vam pomognem. A ja to možda ne mogu. A zbog čega da se ne daju saveti? Koje pojede samo da saslušamo? Pa zato što ako dajete savet, a niste stručni, na primjer, čuo si za paniku, ti onda ideš iz subjektivnog doživlja šta ti misliš da njemu treba. Razumete? Znači na osnovu... Pa on samo može na osnovu tog. Ja ne... Kaže,
Kako ti možeš da znaš šta je panika da si doživeo? Moj otac neurohirurg operiše tumore, penzi nikad nije imao tumor. Da moraš da imaš da bi bio dobar u tome. Zašto ja moram da imam paniku da bi lečio? Ja samo imam na hiljade klijenata do sad i formu, strukturu i obrazovanje koje mi daje sve. Da li mnogi ljudi negde nisu ni spremni da potraže tu stručnu pomoć i negde jedina nada su im ti ljudi iz okruženja baš? Kažem vam, veoma je diskutabilno, preće čovek da pričamo vi i ja vam pričam o svom problemu i verbalizujući taj problem ja ću pre da nađem sam rješenje ili da čujem vaš neki savet, nego znaš šta ti treba da uradiš? Kad će to da bude? Onda može to da uradio ili nađi posao. Ili ti treba se odseliš odavde. Ili što studirao medicinu, to ti nije dobro. Jel to ima neke veze sa banalizacijom? Pa da, ne može. Najčešće je problem nešto što pojedinac ne vidi, koje su šanse da će njegov sagovornik to da vidi. Razumete? Mm-hmm. Jer neuroza nije problem realnosti. Neuroza je psihički konflikt koji se dešava u glavi tog pojedinca i ceo konflikt se odvija unutra. Znači, realnost samo može da ili pogorša ili poboljša stvar. Zato bogati ljudi su u boljoj situaciji u odnosu na siromašne, jer imaju mnogo bolje uslove za život, pa su neuroze tamo bolje. Mm-hmm. Imaju bolju perspektivu. Ali negde se vezuje i za te bogate. U društvu se uvek kaže da su negde od depresije tih i anksioznosti. Najčešće boluju bogati koji nemaju šta da rade, sve im je potaman, imaju previše vremena za razmišljanje. Zbog čega se ne prihvata to da depresiju može da ima i žena sa sela? Oni i više imaju. Da. Oni imaju više. Ali zašto je u društvu stoji taj... Pa ja mislim da to nema veze sa psihologijom, ja mislim da to veze ima sa... narodom koji ima potrebu da gleda realitije i da vidi kako drugi su debili, da bi reflektovali, aha, ja sam bolji. Razumete? I zato je potrebno naći ankere depresivnih, nesrećnih, suicidalnih, uspešnih ljudi da bi izbalansirali njihov uspeh, što mi nismo uspešni. Znači, nema veze sa neurozama i ovo, nego sa ljudskom potrebom da komši crkne krava. I onda želimo da ima više među bogatima, zato što svi ti koji žele su siromašni zapravo. A zapravo, neuroza je psihički konflikt, jel tako? Ali on egzistira u realnosti. Mnogo je bolje da si milijarder neurotičar nego radnik u rudniku ili nezaposlen na socijalnom i neurotičar. Niti imaš dostup, ništa ti nije dostupno. I zato imam ovamo manje. I kad nastane neuroza kao psihički konflikt, vi se oslanjate na svoje psihičke kapacitete. I to je razlog zašto neke retke neuroze ne mogu da se izleče, jer nije do terapeuta ili tehnike ili bilo čega, nego nema jednosto, nema materijala koji može da reši svoj problem. Ali eto, kad smo pomenuli ste malo pre reality, koliko su, na primjer, društvene mreže uticale na tu romantizaciju tih mentalnih poremećaja i stanja uopšte? Često vidimo na društvenim mrežama i kroz filmove i kroz one fotografije gde se nekako romantizuju ta stanja, nekako je, da kažemo, cool da je neko tako depresivan, tajanstven, zatvoren, da nije društven. Ja sam to primetio još, ja sam u Americi bio pre neki, ne znam, 15 godina, 28 godina i tamo sam se susreo sa tim volim da patim principom, taj neki, uglavnom pratim muzika neka koja je onako darkerska. I ja pretpostavljam da je kod mladih, nisam mnogo razmišljao o tome, ali pretpostavljam da je kod mladih potreba da budu autentični, jedinstveni, neponovljiv. I šta, ok je da si metalac, jer imaš svoj identitet, bajker, kriminalac, bitno je identitet. E sad, šta će da se koristi za identitet? Pa i poremećaji su legitimna stvar. E sad, da li je to korisno ili nije? Znate šta, ja mislim, ako bi morao da presečem, ja bih rekao da su mreže ipak korisnije nego što prave štetu. Sa ove jedne strane, ja radim s odraslim ljudima, ne radim s decom. Za decu su verovatno gore jer ima bulinga i toga. Ne ulazim u to. Za odrasle pričam. Odrasao čovjek može da dođe do informacija, kakve takve, neke nisu tačne, ali dođeš. Drugo, možeš da dođeš do, vi imate sada online besplatne psihoterapijske pomoći. Samo treba da imaš internet, hvala Bogu, mnogi imaju telefone i to možda ti bude dostupno.
imate, da društvene mreže možda iskoristiti. I oni se preko društvenih mreža i reklamiraju. Onda imate grupe, sijaset grupa, ja pratim i američke, i odnosno engleskog govornog poruča i naše, cela serija ljudi tu crpe ovo pomoć energiju tipa post. Hej ljudi, ko je loše? I onda oni napišu, ja sam loše, ja sam loše. Da li je to dobro ili loše? U startu je sigurno dobro. Znate, ako se zadržite godinu dana u toj grupi, nije dobro, nešto loše radite. Znači, neki ostanu kao oblik patološkog ponašanja, ali rekao bi da je bolje da ima. Drugo, postoji online psihoterapija, cela serija ljudi ovo ne govori jezik gde se nalazi, uopšte reč ne znaju, engleski, nemački, španski, i oni mogu da dobiju pomoć na našem jeziku. I kad smo kod tih društvenih mreža, tokom pandemije su bili u ekspanziji i stalno smo mogli da čujemo na televiziji kako su ljudi sad posle COVID-a mnogo depresivniji, i našli smo neko istraživanje koje je na uzorku od 1050 punoletnih građana pokazalo se da su depresija, anksioznost, stres preovladali u srpskoj populaciji tokom pandemije. Mesec dana nakon proglašenja vanrednog stanja, 28,9% ispitanika prijavilo je umerenu do tešku depresiju, 36,9 anksioznost i 38,1 umerene do teške simptome stresa. Jel su alarmantne ove brojke? Kako je u drugim zemljama? Ja se ne bavim naučnim istraživačkim radom. Ja sam čist kliničar, ja hardcore samo radim individualno, ali pomenuli ste mesec dana po početku pandemije, da, kad sam i ja bio van sebe od straha. Je li to onda ono stanje gde kažemo da je, to je potpuno normalna reakcija? Pa pretpostavljam da jeste. Bio sam ja nenormalan. Ja sam bio uplašen i razmišljao sam o tome šta je to, dok se nisu došle dovoljne informacije da mi normalizujemo COVID, da imamo neku predstavu. Razumete? A šta je sa ljudima koji su eto stekli tokom tog perioda depresiju ili anksioznost? Ako je razlog COVID, onda su izašli. Ako je samo zbog COVID-a, plašiš se dok ovo, pa kapiraš da si preživo ili da nešto ga sažvaćeš, inkorporiraš i taj problem ne stane. A jel može onda, ako smo tokom korone bili anksiozni, evo sad je pandemija, da kažemo, maltene gotova, da li sada možemo to da reflektujemo i na svakodnevni život, da se taj strah, nezadovoljstvo ispoljava i na druge stvari, ako smo sada slobodni, niko nam ne ograničava kretanje? Pandemija je odradila svoje. Odradila je svoje, meni se čini da je, osim ovog primarnog stvari koje nikako ne smemo da zaboravimo, silni ljudi su pomrli. Jako kvalitetni ljudi su pomrli, to ne smije se zaboraviti, to je najveći problem pandemije. Ali onda imate druga, treća, peta stvar je činjenica da su ljudi izašli iz svog dnevnog režima, prestali su da rade, ostali kući zatvoreni i to je uticalo nešto na lik, slične simptome ovo u zatvoru imate. Novopečeni, zeleni zatvorenici imaju takvu reakciju na izolaciju. I to je problem. E sad, ljudi, psi, pa se naviknu na sve. Cela serija ljudi je pronašla neki svoj sistem, ljudi su videli da im prija rad od kuće, ali ne za uvek. Tako da tu se vidi neki možda benefit, gde su poslodavci videli da može ovako da se kombinuje. Tako da ona je odradila svoje, ljudi su prezauzeti. Prezauzeti su i pandemija je napravila kolaps u tom prezauzetom sistemu. Tako da nije ona samo sa ove strane COVID jednako smrt. Cela se. Ljudi misle da, znate, čuli ste možda za obsesivni poremećaj gde čovjek ima intruzivne misli da ima bacile, bakterije, virusi i pere ruke. I sad svi ljudi čuli su pere stoput ruke i tako da. Okej. I sad su mislili da će oni da najviše polude i da buknu i da... I nijedan nema problem s COVID-om. Niko nema trip da će COVID da se zarazi. Ne interesuje ga, ne nosi masku. On i dalje nosi svoj trip, recimo. Strah me da dodirujem stvari, da dobit ću HIV, recimo. Ili moje nerođeno dete će da se zarazi i onda će da bude bolesno od HIV-a. Razumete? I dođe COVID i ja ga pitam, jel per, kumo, baš me briga. Ne izlazim ništa, me briga. Znači, njegov problem je psihički problem unutra i uopšte ne korelira s realnošću. Znači, to je neka predrasuda. A koliko je vremena potrebno da se, eto, kroz terapiju ta stanja
da kažemo iskorene ti kompulsivni poremećaji i da stalno perem ruke, da smo opterećeni nekim stvarima. Nezahvalno je, skroz. Da? Kao da ste rekli koliko je potrebno nekoj biljci da da plod. Imate neke koje cvetu 100 godina, neke za 3 mjeseca daju prvi plod. Tako da, obsesivno-kompulzivni, teške depresije, panični, tako i tako, anksioznost, tako i tako. Imate derealizaciju, depersonalizaciju. To je osjećaj, to sve neuroze. Osjećaj da sam čudan nekako, ili osjećaj da je, znam da sam ovdje bio, ali kao da nikad nisam bio. E, to su teži oblici anksioznosti, teži oblici ovo neuroza. To se teško leči. I sad recimo od... Znate kako, ja... To su pitanja koje su standardne. Imam neki video, nešto sam pričao i podelio sam 3 grupe. Od 3 do 5 seansi, recimo 15-20% ljudi im treba. Da uhvate neki red, njemu ne treba totalno, nego da vrati u kolosek i cepa. Onda imate od 10 do 40-50, znači godinu, dve da se radi. I to ne znači svake nedelje. Nekad radiš na 2 nedelje, nekad i mjesec dana se ne čuje. Ali opet jedan proces koji traje 2 godine možda, od 10 seansi, znači par mjeseci do 2 godine. I onda imate jednu celu seriju ljudi koji u mom poslu, lečenju neuroza, ovo pratim godinama. Ali se isto ne čujemo svake nedelje, nema šanse, nego se čujemo... Zbog toga sam vas to i pitala, zbog tih seansi, koliko otprilike ljudima, jer ljudi obično svi znamo da su te seanse skupe, da nisu prosto svakome dostupne i ljudi negde u startu očajavaju jer znaju da unapred neće sa prosečnom platom moći da isfinansiraju nikako. Neće moći, ali imate početnike koji rade besplatno. Da. Imate stažere koji rade za minimalnu naknadu kako bi platili svoje supervizije. I to je cela serija i plejada ljudi koje imate za studente, studentsko savjetovalište pri Univerzitetu u Nišu koje je besplatno zadnjih 10 godina. Ali mora se ode. Imate Zavod za mentalno zdravlje gde uz knjižicu dobijete lekove koji stvarno deluju, koji su vrh. Mislim, tako da nisu to ljudi koji su napušteni i šta ćemo mi. Psihoterapija dobro, je... Dobro je da kažemo koje su im mogućnosti, ne znaju. Sve ne su znaju to svi. Mogućnosti i ovo, ja mislim da sam pobrojao sve koje su meni trenutno pale na pamet. Imamo i ima. Besplatne call centre. Tako je, imate da, besplatne mnogo. Call centre. Tako da imate, sad su to već neka individualna organizacija kao samo organizacije, Facebook grupe, imate podrške, imate forume, imate YouTube kanale. Ja imam YouTube kanal, mislim, svake nedelje se trudim da objavljam za sve one koji umeju da primene to što pričam. Ko ne ume, ja šta da mu radim. Ali postoje. A istovremeno, psihoterapija je estetika. Znači, ne smemo da pravimo psihoterapije da je hiruški zahvat. Od kog, ako nemaš, umreš. Ne, živećeš ceo život. Znate. Samo manji kvalitet života možda? U mom selu Ostrujica ima moja ulica, sad je dobila ime, ne znam kako je, ali su je zvali pijano sokače, jer su i žene bile alkoholičari, jer su svi pili zbog užasno teškog života i baš takvih neurotskih stanja. Mm-hmm. I zato je alkoholizam, koji sedativno dejstvo ima, jeli kao lekovi, ovo mnogo prisutnije u sredinama koje, gde se teže živi. A u Rimu se nije pila voda, nego se pile neke alkoholne varijante. I za kraj je to da kažemo za ljude koji možda gledaju ovo, ali nisu spremni da negde još uvek potraže tu stručnu pomoć, da pričaju sa stručnjacima. Koje su to neke male tehnike, neke male stvari sitne u toku dana koje oni mogu da rade, da im prosto olakšaju možda taj dan? Problem je što ja ne verujem u taj koncept. Znate, olakšaš 2-3-5 puta, ali posle prestani to da funkcioniše. Vežbe, disanje, relaksacije. Kom to pomogne, on je imao problem koji sam može da prevaziđe. Znači, sve te tehnike se koriste kako bi se simptomi smanjili da bi mogao da kopaš dubinu. Ono što bi ja preporučio ljudima, šta sam ja primetio kroz praksu skoro, što je zastrašujuće glupo, ljudi zapravo ne kapiraju da treba da rade na sebi, a to znači razmišljati o svojim postupcima, analizirati, povezivati. Kad su dobro, tad radiš. A nekad imaš panični napad, tad možda se slikaš, sedneš, kažeš ok, ovo ne može da me ubije, ništa neće mi se desiti, čekaj. Nema šta, trpi, šta da radiš.
Jer prase se ne goji pred Božić, nego ljudi neće. Kaže jedna, pa šta sad, mi sad vremena pričamo, pa ću još i da razmišljam. Da bataljujemo. Ali s druge strane imamo i te ljude koji kažu umoran sam od razmišljanja, ne dolazim do rešenja. Onda ne razmišlja kvalitetno. Onda neka, ako ne umem da rešim, tražiš ko može da ti pomogne da te stavi na pravi put da sam rešiš. Znači, ako ne znaš da rešiš logaritam, nećeš da tražiš profesora hemije, nego matematičara, neko da te stavi na pravi put da rešiš logaritam. Niko neće da ti sipa u glavu. Razumete? To je problem, što ljudi žele pomoć kad im je loše, a šta su do tad radili? Ništa. Tako da, jedino što sam razmišljao pre dolaska ovdje jeste kako ljudima može da se pomogne, i to je skroz na dalekom štapu, ali ja mislim da je jedina pomoć naučiti ljude da razmišljaju. I sad Sokrat priča o majutici, to je porađanje znanja, i to je ono što treba ljudi da nauče. Jer, nažalost, sam doživeo da strani terapeut iz inostranstva, američki, naterao jednu klijentkinju da uđe u lezbijski odnos da proveri da li je gej ili straight. Eto šta rade stručni ljudi. Razumete, dodate stručan, ima diplomu, sve ima. Dobro, ali evo vi kao stručnjak kad kažete na pogrešan način, na pogrešan način ljudi razmišljaju, od čega čovjek treba da krene kada razmišlja o svom stanju? O svom stanju? Mora prvo se krene od simptoma. Znači, kreneš od simptoma i da ih normalizuješ. To znači da sad mnogo simptoma ima, ali recimo imam, to su teške stvari, imam opsesivnu misao, zaklaću dete. Prvo što moraš da shvatiš da je to simptom neuroze i da se to ne realizuje, i da oni koji prate, koji imaju te probleme, oni su malo dublji u problematici, pa znaju da simptom ima značenje. I značenje je ovo u simboličkom smislu. I sve što dolazi iz nesvesno mora da obrneš u suprotno. Pa se javlja koncept kog ovog primjera. Imaš oduzeti život, a šta je suprotno? Dodati. Znači dva života. Mi nemamo termin za dva života. E, to je ovo. I najčešće to imaju majke koje su novorotke, koje su starije i koje su pogrešno shvatile majčinstvo i sad imaju opsivnu misu ubiću deta. Zapravo ima anđelski poriv da ga zaštiti od svega, što je isto maligno. I dođete do situaciju da je čovjek preterao. Zašto to ranije ređe je bilo? Zato što stariji ljudi stave bebu, daju malo rakiju da se smiri, poklope skatanac i ode. Nećemo da žaljimo poruku gledalcima. Ne, tako se čuvala deca. To su mi pričali stari ljudi gde mi idemo i pričaju nam kako su. I ide u baštu 3-4 sata i vrati se. Razumete? Ona nije mogla nikako da se natera da buđe. Dobro, li živimo negdje u drugim vremenima? Naravno, nije, sve ima svoje. Da. Ali to se zato dešava. I sad ko neće da prizna, on može samo da nosi neurozu. Mislim, to što nešto nije prikladno da se čuje, nije prijatno, to je problem javnog mijenja. Mislim, a to je realnost. Sretnite, pitajte majke. Mlade, to jest ženu starije za majčinstvo, recimo 35 plus, a prvo dete da imaju, vidjet ćete koji je njihov koncept u roditeljstvu. Da, ali samo hoću da kažem da negde jednostavno nismo u tom vremenu, ne možemo da biramo i prosto. Ne, možemo da biramo. Pa da, ali zašto bi sada majka ostavila dete u kolevci? Ne, to je samo primer kako je majčinstvo moralo da bude, a sada imamo brtanju suprotno, gde dete čim zaplače ti ga uzmeš, ili dete trče maraton na bubnju, a majke trče pored njih s torbama i deru se, ti si najbolji, ti ovo, video sam, on te gurnu. Šta prave? A moja majka nikad nije došla ni na moj trening i utakmicu. To je bila moja stvar. Dobro, ali bitna je i ta podrška roditelja. Ne toliko. Niste ne, tako pre, ne toliko. Dobro, pričamo Pa preterali su ljudi. Preterali su, skroz su preterali. Pogledajte Viber grupe za roditelje u školama. Znači, Žarko join the group, Žarko leave the group. To je jedina varijanta. Jer ljudi, a što ste ovo ovako, evo moje dete ovdje ispravno uradilo, a bre, pusti učiteljicu da im bude bog i batina. To je realnost. Ali onda učiteljica nama priča, tuširaju decu, mora se tušira 7 dana jedna. Ona nama objašnjava da neće da gleda našu decu dok se tuširaju, a mora se istušira, ima da se ojede, jel tako? Ja to mora da prolazim. Zato što ja imam
telefon gde mogu da prijavim učiteljicu za zlostavljanje. Znači, učiteljica je u najnezahvalnijem položaju gde se vraća sa aftama od stresa ovde, jer ona ne zna gde je glava više, jer mora to da radi. Ja nisam siguran, ja ne znam vi, ali ne znam da li vaša majka je morala kroz sve to da prolazi sa svojom decom i... Razumete me šta? Da. Ljudi su skroz skrenuli po toj dimenziji od put do pakla po ploču najboljim namerama. Eto tako. U redu, dobro. Ništa da ne bi otišao u neke druge teme. Hvala vam što ste govorili za Južne vesti. Nadamo se da smo eto nekome ko možda ima neke dileme dali odgovore. Vama hvala što ste pratili emisiju. Moje ime je Tamara Todorović.